Jel ti jasno? Klošaru jedan, bre. Klošar ti odvrat. Sve od dana nudim sa hranom, bre. Ti kao nećeš da uzmeš kao riba si. Pa onda uzmeš od čolaka. Uzmeš od čolaka. Materinu. Nećeš na mene da svaljaš krivicu. Nećeš da bi sebe oprao. Nećeš to više da radi. Što su crvena u faci toliko? Sidi mi, pa ja ne štrajkoš gađu. Znaš si psihopata. Ti štrajkoš gađu. Ti si psihopata. Ti si psihopata. Tebe je teško, sa tebe bre, bolo bre. Košarčinu jedno. A što si rekla me voliš juče? A, ništa to. Smeje se kao što se ja nerviram. A, ni. Pa smeje se. Znaš što si psihopata, devojka? Smeje ćeš se. Pa ti si psiho. Smeja ćeš se. Pogotovo napolju kad budeš izašao. A ti si, alo, pa ja se tebi smejem ovde što bi se smeo napolju. Ti sebe kanališ, ne mene, jel ti to kapiraš? Ona kaže meni, ja ću se smijem napolj. Ona kanali sebe, nek te jebalo njih pet, bre, to si ti, bre, razumeš? Tebe su jebali, ne mene. Skloni mi se! Skloni mi se, bre! A što se nerviraš? Za stolom si rekao ono što si rekao. Što se nerviraš? Za stolom si rekao ono što si rekao. I sad kaže, ja ću da radim što ja hoću. A rekao si ono za stolom. Šta si odlučio? Pa normalno, nećeš... I šta ti to znači sad? Nećeš ti da mi govoriš šta ću ja da radim. Pa sam si rekao, bre!